Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Pozdrav majstori. Ajde da napravimo tu mrežicu za komarce od kanalice za kablove. Ali pre toga, ko nije, ajmo svi subscribe na kanal. Da vidimo, dimenzija nam treba 67 puta 49. Prvo ću da pokratimo na meru s pomoću ovog ugla i voska. Kada smo sve isekli na meru, sada treba da ih spojimo u ramu. Sad, da bi se ovo bolje držalo, privremeno će da ga zalepimo sa super lepkom. Bacimo ovaj jedan deo, čisto malo ojačanje da mu napravimo. Držimo u vinklu. Ljudi, sada ćemo sve uglove pojačati sa hot glue, tako da se ne bi polomilo slobodno, da se ovo ne olije. I pustimo da se ohladi, da ga lepo stegne. I sada idemo da stavimo mrežicu. Namestimo mrežicu i polako je zatvaramo.
ovo je višak mrežice. Ovo je višak mrežice. Kad smo završili, samo skalpelom se odsjeći. I to je to. Gotov je komarnik. Posle jednostavno skine se zaštita i zalepi se na prozor. Ljudi, ajmo jedan subscribe na kanal i like videa, pa se do sljedećeg videa čujemo. Pozdrav!